Desete bre ljudi, evo nas u našoj prvoj epizodi preživljavanja, ovo je naša prva noć. Kao što vidite, mi smo već počeli da preživljavamo, ali naš drug Enderman se odlučio da snima u toku igre, tako da uživajte. E, sad ja da nastavim. Kao što vidite, ja ću upravo da crknem, moram da jedem. Evo, mi smo malo nešto tu sakupili, nešto malo hrane i tako ti gluposti. Idemo sada po... da tražimo rudnike i... Evo ja ću u rudnik. E, moram sad da sklonim od zombija, da zatvorim ovo vrata, sam sekunda. Uđe. Brzo. Ne. Evo ga. Nemanja, gdje si? Evo me, tražim piramide. Ajde, traži. Sam pazi noći da te ne bi ubili zombi. Hoću. Ja ću sada da malo sredijem kuću gore i tako to. Da pravim hranu. Ali vidi, tu se bakće to kod gluposti. Evo ja rudarim trenutno, ali nemam sreće. Ništa nisi našao. A našao sam uglja, brate, ali... Dobro, ugalj pa ugalj, šta da se radi. Evo, ja sam napravio vrata gore na kući. To, šta mi sad treba, trebaju mi stepenice. Jao. Ima neki rudnik, neki otvoren da odmah. Ima, zna Nemanja gdje, znaš da smo onda bile naše kad smo tražili. Dođi gore pa... Tu dole ćemo napraviti baštu. Znači, da vam odmah napomenem u početku, mi snimamo od dana do dana, znači kada... se završi dan, kad padne noć, prestajemo sa snimanjem, to je već druga epizoda. I tako će biti svaka epizoda po jedan dan. Pa ćemo vidjeti koliko ćemo izgurati. Poželite nam sreću. I eto. Ću crknem. E tako. Evo napravio sam, vidiš ovdje vrata. Upazi, pazi zombi. Ne boj se, iza mene. Da li idem ja da lovim, ja ću ujutro da pecam. Ako budem imao dosta niti. Ono mislim da ću imati. Znači, ako neko bude teo možda linku teksture moje, postavit ću vam u deskripciji, pa tako, uživajte. Ovo je naša prva epizoda, iđi ćemo preko 10, vjerovatno. I tako. Auel, živos. Moramo izda tražimo ono selo. Eno ga, onaj kanjon. Onaj što ne našao. Da, sad ću ja tu malo ruda da iskopam. Ovi kriperi ludaci udaraju ko... Udali. Ja moram bežati. A, kriper. Au, lepo. Ovdje mi sve na otvorenom, pa vidim. Super. Ja se moram skloniti u F-com, brzo. Nemanja, šta radiš? Nemanja. Tražim. Dobro, samo da pitam, gdje si živ? Evo, našao sam još ovih iron. Dobro. To za kofi sačuvaj, treba nam za bašt. To što sam ja sad teo? Htio sam da napravim štap za pecanje.
Tako. Ujutru kad svane ja ću da pecam. A za vas uviću nešto. Nisi rekao svaka noć druga epizoda. Pa dobro, ovo bismo krenuli po noći, znači kada... Svane, da. Kad svane i onda kad bude tek počela noć, ja onda tek završavam. Mhm. Razumiješ? Da, da. Za dan, sad krećemo ono zapravo. Nemanja? Molim. Šta radiš? Ništa. Evo ga, Juga. Uglja nikad više. Što? Mislim, ono, brate, koliko... Ne mogu naći nijednu rudu osim uglja. A ja ne mogu sad da nađem... Štap za pecanje. Ja ga napravio, pošto po teksturom je isti kao štap običan. I onda jedva sam ga našao. Mm. No, ovdje nekoliko lepih. Oho, jajce. Jajce. Ću te potaknem pod jajce. Jajce, žumance i blance. U, našao sam neku kućicu. Vjerovatno to neko pravio, ne znam ko to pravio. Ali nije loše. Ja idem home. Evo me. Donosim 11 irona. Valjda ću... Ja ću malo da grifam ovdje neku kućicu. Inače, mi igramo preko nekog Minecraft servera, pošto nismo nešto mogli svoj hamačin da kreiramo. Tako da, na ovom serveru niko ne igra, pa smo zato krenemo da igramo su Survivor. Ovo sam gladan. Aj primit pak gdje god da si. Ja sam skroz tamo daleko, tražim nešto. Grifam neku kuću stvari. To je nekih likova. O, cigla će nam dobro doći. Mhm. Sam pazi, ovdje je lava, nemoj ovdje razbušiš, tu je lava. Aha. Pazi. Oho. Začepi je, tako. Začepio sam. Samo ovu cigle ove kopaj. Mm. To će nam trebati za peć. Au. Znači malo kaktuse. U sljedećoj epizodi ćemo da odemo po ovu po životinjice i napravimo farme. Može? Može. Nemanja? Može. U kaktus. Bum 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 bum. Aco? A? Jer imaš hrane nešto u sebi? Imam 6 šnicli. Sad ne moraš, ajde, napravit ću. Ispeći ću ja ovdje na licu mjesta, a napravim peć, lepo, ispečem, uđe. A šest smicli, tako. Gdje je ono za pece? Tamo dok se ovo peče, ja ću da pecam. A, voda bistra, sačuvajte boš. Ajde, ajde, ribice, ajde, ribice, ajde, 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 ribice, ajde, ribice, ajde, ribice.
Joj, sam je potonula, ja nisam nešto obraćao pažnju, Dakle, te, ja vidim da se ovo ispije. Koga to udara zombi od vas? Ma, ja na kaktus. Ajmo ribice, opsa. 5-5-5, ajmo. Kad bi ulovio jednog šarana, bilo bi odlično. Neće nešto, ne vata. A vata, ali ja nisam gledao. A bistra voda jako, baš je lepa. Moram napraviti čaše da pijem vodu. E kasnije ćemo ići u end po ove napitke da pravimo tako to. Ovo nam je skrovište za početak, onda kasnije ćemo se negdje preseliti. Naći ću ja možda neku dobru planinu pa ćemo se tamo preseliti. Na nju, znaš, ono kad napravimo vikendicu. Evo, našao sam jednu lepu kockastu. Evo, našao sam je. Ja sjetit ću ovdje home, pošto imam tamo full home. Hoćete odmah da se preselimo u nju ili? Može. Ajde, napravit ću ja ovdje čestove, a vi samo... prenesite dan. Sam sekundu, da vidim. A napuni si inventor, Nemanja. Molim. Napuni si inventor. Sa onim stvarima iz kovčega. Inventar misliš? Da, dobro. Pa, Ender. Ajde, prihvat. Ja sam napunio, brad. Ajde. Ajde opet, Nemanja. Evo, oboje sam na sportu. Loku i čest. Eto. Nis, ajde. Idem ja još tamo po one stvari. Pa ću ja tu doći. Onda ćemo, tu ćemo drveta da pravimo, lepo sad. Ono je bilo samo privremeno. E tako. Ajde, idite vi po drvo da sagradimo kuću. Okej. Ja ne znam, kod mene se sve vidi, gledaj. A kod vas? Da. Evo, srušio sam ovaj kaktus. Uzeo sam ga, treba se. Home. Evo me. Oho, vi to počeli da pravite, a ne? Salani. Ovdje je baš lepo mjesto, a? Da. Samo ću malo to da moram popravljati, malo da napravimo lepu kocku za... Evo ga. Imamo još drva. Evo sad ja sečem. Pazi kripe. Pazi, a. Živeli smo, živi smo. A ja. Udala.
malo pada noć. A? Da. Još malo ćemo da privodimo kraj epizodu. Tamo napravimo kuću lepo. A? Ja sam uzao ovo nekog drveta od zime, onda kao šume, znaš. Ako zatreba onda. Koje je ovo drvo? To je... Krastovina, da. Prihvati. Tu imaju vrata, ne znam. Evo ih. Girave nam girave. Daj manje. Čemo postavljati parket? Da, evo ja postavljam. Sorry, može ovako. Nemoj. Ruši to. Što? Da bi bilo u visini s vratima, vidiš. Aha. Sorry, ovo možeš, ovo ispod česta možeš da bude lepo. Sad ovdje da napravim još jedan sto. A ćemo dole, ćemo da stavimo kablestan. Pada noć. E ljudi, evo, pada noć. Evo kraj epizode. Pa vidimo se u sljedećem tutorialu. Nadam se da vam se svidio ovaj tutorial. Hvala, like, subscribe i doviđenja. Hvala. Ćao.